da nije ogresno da zapali. Daj ovaj kick skok. Ne mora crveni. Ma ne mora biti crveni, nije ma šanski, pao bio pa. Pametan dođe tamo da stavi. Ajde, Persi! Gazi ga, Persi! Izašoj! Bravo! Bravo, Persi! dobro. Odbit ćemo se jedno. Je sada rezultat. Bravo! Kako je nekako? A šta? Šta ima, Jara? Stok je siti. Dok ga ne oženimo dozvol neće se. Ma je ga, njega tako. Dobra. Bravo! Ja što bataš jednu. Popsova svoj jevo.